salata. Od sremuša možemo da spremimo vrlo jednostavno. Dakle, treba nam seckani sremuš, te da mi solimo. E, hvala. Nećemo mnogo da solimo. Tako. E, sad mi dodajem malo ulja. Ovo ulje je neke tamno zelene boje. To je bundevino. Bundevino, to je ulje od bundevinih semenki, da. Treba nam otprilike jedna kafena kašičica. Ja sad mi dajem ovaj kiselo mleko prvo. Slavi. Nemojte koristiti pavlaku. Kiselo mleko se drži te bakterije koje su aktivne. Ima manje kalorija i zdravije je. E, tako. Onda to sve izmešamo. Sad će bundevino ulje da mu da malo boju. Evo vidiš kako je to nešto zelenkasto bude. E, može i orehe, orehe sad gledaj. Zdravi. Možeš da ih pospeš po vrhu dok ja mešam. Koliko treba? Pa ja, po ukusu. Dodaj malo jedno, jednu šaku manju. Tako, još malo. Eto je to. Ovo je odličan obrok, kompletan. Možete da ga kombinujete recimo sa hlebom od prosa i kukuruznog brašna koji ne sadrži gluten i onda imate kompletan obrok. Ovo je idealna večera. Ko se ne plaši mirisa sremuša može i za doručak. Baš ukusno. Se sviđa? Da. Probaj ovaj hlad. Odlično je. Mm. I oras i nekako odlično dođe. Idu super uz ovo, da. Ništa probaj.